Koja odluka? Opa, izvini. Tiše! Nisam te vidio. No, nisam me vidio. Šta se desilo? Ona zna da me stiglo sve, stvarno. Milan, ja sam neko ko je ovde trpeo. Ja, si slomio se trpanje. Dobra, ajde sad. Tiše, ljudi! Bar da me ne smeš, man. Ne, stvarno, evo, Anđelo zna, s njim razgovaram, Mati sam isto rekao, ne znam, par ljudi jednostavno. Ali mogu ja da odgovorim sad ovdje? Samo izvolite. Da se smijete, da vi odgovarate, pa... Okej, ljudi, ajde čeo. Znači, možete na svim temama da... Ne, ja ne diktiram pravila, ja sam pitan da li možete da mi ispoštujete da odgovorim. Ja kažem, ja ne diktiram, pitan da li možete da mi... Šta se desilo ovdje tačno? Desilo se to, Milane, da ona vrlo dobro zna da je mene stiglo sve, sve to što smo i uradili. I šta se sve dešavalo, neko sam ko je trpeo mnogo. E, u kom smislu te stiglo, sad ću doći kod tebe tamo, ne čujemo od ovih. U kom smislu te stiglo kao kajanje, kao realnost koja ti se desila ranije pre izlaska ili šta? Kažeš, stiglo me. Da li postoji kajanje? Evo sad ova scena, na primjer, malo pre, kad sam ja ustao na svoju temu. Sve to, Milane, se skuplja od svih, sa svih strana. I od toga što sam, jednostavno kažem, napravio šta sam napravio. Razumeš tu katastrofu? Sve se to skuplja. Negde ja sam podnosio. Od mene niste mogli da vidite niti da razbijam ovde po imanju, niti da urlam, da ovo, da ono. To od mene nije moglo da se vidi. Zato ti je u palac išlo. Molim? Zato ti je u palac išlo. Dobro, bro, udario si ruku. Dobar, prva reakcija. Pa to je ono što ja pričam. To je bilo pre par dana, a ovo je bilo isto pre par dana. Ja joj o tome pričam da je... Da jednostavno sam počeo da pucam sad, ovih dan. Ja to iskreno ne mogu da sakrim, jednostavno takva mi je situacija kakva mi je. Šta je razlog, Ruje? I ovaj... Hajde, reci razlog. Kakve bolesne osobe, persone... Ne, nisam tebi rekao, ove. Sačekajte, ljudi, ostavite flašu tu, Vanja. Ne, jadno je, znaš, kad... Ništa. Ne bih teo reći u vezi ovog klipa... Jednostavno, ona zna da je meni bilo loše tog dana, da sam bio katastrofa. Ja sam joj rekao i preko dana da neću ići na žurku, da jednostavno mi nije dobro i pijem to nešto što mi je kardiolog prepisao po potrebi. Eto, ja posljednjih 5 dana pijem te neke lekove. I šta je, ono, situacija, on je pomislio nešto zbog šišanja. Ne, to je bilo samo ono, ja sam ustao. Ona već zna, popodne sam joj rekao i dao joj novac za kazinu i rekao joj neću ići. I tu kad sam se ono, malo da kažem, izdigo ono, da kažem, ajde, rekao, šišću sin da se spremim, bar malo ću otići, sat, dva. Ispoštuješ. Tamo dožu, onda je on rekao, ne možeš da stignem, onda sam joj rekao, definitivno sad stvarno ne idem. Nije mislim. Da, gde sam njoj došao i rekao, ja nisam jednostavno za neku žurku, da, danas nije mi dobro. Gde je ona rekla, okej, ostaću s tom. Ja na to sam, naravno da ne bi... Bilo bi lepo, da. Naravno da ne bi to dopustio da ona ostane. Čekajte, ljudi! Da propusti žurku. Ali sam ja na to rekao, okej, da vidim njenu reakciju. Gde je ona? Eto, ti hoćeš da ja ne idem, boli mu ovo, ići ću. Ja hoću da idem, neću da ostane zbog tebe. Ja se sećam kad je njoj bilo teško, uvek sam bio tu za nju. Ostao zbog nje, vraćao se 100 puta i sa žurki. Sedao tu s njom u pušionici gde ona mene terala, htjela da bude sama. Nije ostalo. Nije htjela. Otišla je na žurku. Otišli smo zajedno. Otišla je, to se provodila, videli ste prošlo klipu, samo se gledala ovako. Marijana... Otišli smo zajedno. Šta sam sad tu nesim? Ti si otišao na žurku. Jeste. Gledaj, Stefan, ja ne bi dopustio da ona ostane u kući zbog mene. Ja sam je samo pitao da li bi... On je pitao da li bi ona ostala zbog njega. Ona se izjasnila, ja ću ostati zbog tebe. Ja sam rekao, okej. Ne znam. Tako je. Gde je ona odreagovala? Eto, to ti poslije. Ljudi, tu sam ja! Ja ne želim da ostane zbog tebe kao u kući. Ja idem na žurku u fazonu, molim me uvo. Ja kažem, okej, ako... I to je ono što se čuje na snimku. Negde gde je ona imala jako teške periode, ja sam uvek bio tu uz nju. Eto, sad kad je meni najteži period neki, ona mene ne dođe da pita kako sam, vidi da sedim. Znači, sad ti je nova žena kuća, šta kaže, šta je problem, šta te stisnu, šta? Ne, problem je naš odnos. Problem je naš odnos, Mićo. Ja pokušavam da napravim balans između onog što želim da ispoštujem i između našeg odnosa koji želim da istraje do kraja, razumeš, i da vidimo šta ćemo napolju.
Jednostavno, teško je da to sve opstane kad mi nemamo ni poljubac, ni ništa. Dobro, ljubili se za poštekovima. Nisu se, obrasno. Dobro, već kad se ošteku. Planiraš da će biti, bit će kraj. Kapiraš? Mi će, ja kažem da me... Pod Jorganom kao čestita slavu. Teška mi je ova cela situacija, mi je teška, razumiješ? Pitate šta? I sve mi se konkretno skupilo, sve. Mesecima sam trpeo, 8 meseci. Roditelja, komšija, naravno... Evo je zavita. Evo, vratim samo film. Otac mi je bio poslati, ja sam prešao preko toga. Ko te ja pita, bravo? Imao sam. Ko te stiglo? Preko nje je poslatu poruku, preko njenog poziva. Šta te stiglo, šta? Klip onaj od Nove godine. Sve to meni prolazi kroz glavu. Ja sam sve to... Da kažem, u neku ruku ostavio po strani zbog nje. Ja sam sve dao, ja sam sve uložio u ovaj odnos. Zato se negde i ponižavam, zato negde sam i ja taj koji potencira na... Garderoberu sam imam ili ne? Potencira na nečemu i gura ovu priču i jednostavno se borim kad sam već sve uložio u to da istrajem do kraja u tome da... A šta treba onda da radi da bi ti istrao do kraja to što šta? Šta gura? Pričaš? Šta? Šta onda treba radi? Kakav treba bude Mimi da bi ti bio zadovoljan sa ljubim? Da ne pričam niš. Ona Milane ne priča, on sam gleda u tebe. Dobro, to je poslednji čas, pričaš mi. Ja ne pričam ni sa kim, ja sam se izjasnila da neću imati komunikaciju ni s jednim muškarcem u kući. Pričamo poslednjih par dana. Ali apsolutno ni sa kim ovde, niti provodim vreme, niti pričam onda on... Ko je pričao? Stani, ali mogu ja da završim? Mima, je voliš ti? Mogu ja da završim odgovori na pitanje? Zato što me to zanima da lažeš. Jel ti voliš ovog čoveka? Molim ga. Po čemu se radi onda ovdje? Pa Milane, radi se o tome da on stalo... Mogu ja da završim? Sačekaj, nemoj da letiš pred rudu. Ja ne želim da ne... Da, pa rekla sam ti. Ti bre na svoju temu pričam, nema toga priča na svoju temu. Ja imam priča koliko hoću na svoju temu. Ja pričam koliko hoću na moju temu, boli me kurac. A ti meni reci, kaži što ima stiče suze tvoje djece, pošto je to jedina stvar koja ti nije prijela. Videćeš slike i snimke. Teme, Simo, to što ona na žurku želi da ide... Videćeš slike i snimke moje dece s mora. Pozdrav, s tom sam završio priču. Hoće da sastika na to da daš. Da kažem, moj... Evo se baš u ove gluposti od juče, prekuće, to me nekako. Hoću konkretno da kažem, ovo vezano za nju. Žena, ovo mi 5 sati pričamo o tome da li je s jednim, drugim ili trećim. Ti nemaš pritisak. Ne zna ni ona kukavica. Tebe trebaju da stignu jedino suze tvoje djece. Mateja, kud ne izjeba ovu, brate mili, da mi se više skine s kuće. Jedno pitanje si dobio. Kud ne izjeba ovu, ne dojeba. Ovo, evo, ovako, Milane. Ti možeš to pričati o meni, ali ja sada pričam o ženi, razumiješ? Ja pričam o tvojim postupcima. Tebe više boli to što imaš, želim dine na šutku, da ti odgovorim na pitanje. Radi se o tome, da ja jednostavno vidim... A ne radi se o tome što ja pričam i moraš da čuješ to. Jesi normal? Hajde, čujemo ljudi gruju. Mesure, zadugari! Prije mjesec danas imao klip u garderoberu. Gdje pričaš sam sa sobom. Ja nisam kreštavac koji će da ti viče... Gledate, a ti pričaš sam za sobom. Ja nisam kreštavac koji će vići... Ljudi, Anđela, ili uče kad je on imala... Anđela, ajde samo da čujemo gruj da završi jer ćete tek sad vidjeti sljedeći klip. Hvala Milane, hvala Milane. Čekaj. Jednostavno, te neke stvari smo izregulisali o kojima Matora priča, ali vidi, nešto što je mnogo veće od toga i ovako nešto gde ona nema... Tu potrebu da kad je meni teško, razumeš, budu uz mene. Da ona nema potrebu da me... Nema potrebu da ona meni... Mogu ja da završim? Nije to, nego sam ja rekla. Nema potrebu kad vidi da mi je teško ovdje kad sedim na garnituri. Nema potrebu da priđe da me pita kako sam. Marijana dođe, pita me kako sam. Hoćeš da prošetamo? Mateja dođe, pita kako sam. To sam sa mnom ako je to...